Prvo što ću raditi, jednu veću opranu tikvicu, iseći ću joj krajeve. I zatim ću tikvicu izrandati. Zatim ću izrandati jedan veći krompir. Izrandala sam i krompir i sada će mi trebati so. I stavit ću jednu kašičicu soli. Sad ću sve ovo promešati i ostaviti da odstoji 10 minuta da krompir i tikvica puste svoj sok. Dok čekam da tikvica i krompir odstoje, nastavljamo dalje sa receptom i za to će mi trebati 3 jaja. I sada ću umutiti jaja. Kad sam umutila jaja, dodajem 150 ml mleka. I nastavljam da mešam. U 180 g brašna dodat ću jednu kašičicu praška za pecivo. I to ću sada sve promešati. I sada dodajem brašno u jaja i mleko. I sve ću ovo sjediniti. I treba da dobijemo ovako glatku smesu. Tikvice i krompir su odstojale, pogledajte koliko je pustilo soka i idemo sada to da procedimo. I ovo ću sada sipati u cediljku. Isceđenu tikvicu i krompir dodajem u smesu. Sad ćemo sve promešati i sjediniti. I zatim dodajem 150 ml mleka. Ovako postepeno, pa promešamo da se lepo sjedini. I dodajemo ostatak mleka. I evo smesa treba da izgleda ovako. I sada će mi trebati mladi luk. 6 strukova mladog luka iseckat ću sitno. Kad sam iseckala mladi luk, iseckat ću jednu manju vezu svežeg peršuna. I mladi luk i peršun dodajem u smesu. Sada ću dodati 2 supene kašike biljnog ulja. Sada ću posoliti, vi dodajte soli po želji, ja ću dodati na vrh kašičice. I sve ćemo ovo promešati i sjediniti. Sada mi treba jedan tiganj za palačinke i stavljam ga na šporet. Uključujem šporet i sačekat ću da se tiganj dobro zagreje. Tiganj se dobro zagrejao i sada ću ga premazdati sa biljnim uljem. I sad na zagrejano ulje sipamo smesu.
Nemojte samo sipati debelo. Rasporedit ćemo ovako smesu svuda. I kad se ovako odvoji smesa od tiganja, okrenite na drugu stranu i nastavite da pečete. Evo, palačinka je gotova i sa druge strane i sad ćemo je odložiti na tanjir. Podmazat ću malo tiganj i sipamo smesu. Rasporedite, samo da ne bude debela i pečete. Ako vidite da vam je smesa previše gusta, dodajte slobodno još malo mleka. To sve zavisi do brašna, neko brašno više upija mleka, neko manje. I evo, naše palačinke od krompira i tikvice su gotove. Poslužite ovako u suhomesnato. Poređajte, stavite parče sira, preklopite i uživajte. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!